Bivši radnici propalih niških firmi koji su se za isplatu zarada prijavili u naknadnom roku još nisu dobili najavljenu jednu minimalnu zaradu. Iako je njihovo nezadovoljstvo veliko, nema preciznog odgovora kada će moći da računaju na minimalac. Ishod razgovora je da od prošle nedelje nemamo novu informaciju. Ono što sam ja ovih dana govorio da nije prošao zahtev na vladu za dopunu, odnosno uplatu ostatak para za ljude koji su se prijavili naknadno od 26. decembra do 6. januara. Tako da i danas nije uplaćeno, ne znamo kad će da bude, a što se tiče sastanka, nije održan ni u utorak, ni u sredu, ni u četvrtak, tako da ovog trenutka imamo neku informaciju da će doći do sastanka u utorak u 10 sati. Da li će tako biti, ne znam, s obzirom da već 15 dana nemamo nikakvu zvaničnu informaciju, jednostavno kruže priče. Sastanak u Ministarstvu privrede biće održan u utorak, a radnici će insistirati na konačnom rešenju njihovog gotovo decenijskog problema. U utorak tražimo rešenje konačno, s obzirom da su svi uslovi ispunjeni i da više ne može niko da priča da nema zakonske osnove za konačno rešenje, jer imamo dosta papira koje smo pripremili da im pokažemo i presude iz Ustavnog suda i presude iz Strasbura, da je sve na našoj strani i da treba samo da kažu od kad treba da počne isplata. Predstavnici grada nisu davali izjave, ali su potvrdili termin sastanka u ministarstvu. Prema ranijim objašnjenjima, novca iz državnog budžeta je bilo za 5200 radnika, koji su prošle godine dobili pomoć od 10.000 dinara i oni su dobili jedan minimalac. U drugoj prijavi pravo na isplatu ostvarilo je više radnika od očekivanog i novca za sve njih nije bilo dovoljno.